sve naše pratioce. Magdalena, dobro jutro. Dobro jutro svima. Srećna nova godina. Želimo vam da budete zdravi, srećni, uspešni, nasmejani u ovoj novoj 2024. godini. Nadam se da ćemo se malo češće družiti, da ćemo imati malo više vremena da snimamo. Hajde sada da vidimo da li je Deda Mraz nešto pojao i da li nešto ostavio. Koliko vidim, ništa nije ostavio, ali je lepo pojao. Pojao je i pogačice, i ćevap. I kolač. Uzeo je i mandarinu, a jedino što nije popio, to je Coca-Cola. Znači, ni jedan jedini guzi. Zašto? Zato što je Coca-Cola nije zdrava. Vidiš kako je taj Deda Mraz pametan? E, ocijenio vam je i crteže. Stevan je dobio ocenu broj 5. Tu je neki Sneško, što je ovo? Ovo je Deda Mraz, jel? Pored da. Sneško, jel, lepo. A Magdalena, šta je Magdalena za svoj crtež dobila? Oh, 5 minus! Pa Deda Mraze, pa zašto 5 minus? Čutimo da ono dobro je da nije 4 plus. Bolje 5 minus nego 4 plus. Voda nije obojila, nisi obojila pozadinu. Ja sam bojila sam malo žutu. A bojila si, da, žutu pozadinu, ali to si jako, jako teško vidi, skoro da se i ne vidi. Ali znaš zašto? Evo vidi, ovde si pogrešila, nisi dobro kapu nacrtala. Da, trebalo je ovde još jedna linija. Još. Da, trebalo da kapa ide preko čela, ne tako čelo da se vidi. Vjerojatno je zbog toga 5 minus. Pa, dobro, hvala Deda Mraz. I hvala što nam ništa nisi ostavio, nikakav poklon, sve si pojao. Neki pozdravljiv je Deda Mraz, a ništa nije ostavio. Ja moram da pokažem ovo ukrase. Vidite, ovdje piše Magdalena, ovdje Stevan. Snupi, ni ti ništa nisi dobio, zato što si bio bezobrazan, piškio si kakio po kući, nisi izlazio na vrijeme napolje, tako da poklona za tebe nema. A ti Magdalena... Da, Snupi nam se ošišao, više ne liči na sebe, ostao je beo. Magdalena, ajde ti potraži poklon, ti si ja mislim bilo bolje od Snupija. Da, ajmo. Još neko bi želeo da vas pozdravi, da vam poželi sreću novu godinu, a to je naš Bubi. Bubi, kako kažeš ti? Srećna nova godina svima, hvala što nas gledate. Kako pevamo? Bubi, sve sam vas pomiješala, i Snupija, i Bubija, i Magdalenu, i Stevana. Magdalena je cijelu svoju sobu pretražila, međutim, poklona nema. Deda Mraze, Deda Mraze. Možda i u dnevni sob. Hajde da pogledamo. Ovde. Oh, gledaj gde ga je stavio, pa koji će se dohvati iz ovog budžaka? Ne znam. Joj, Boži, malite. A, Magdalena, poklončić je stigao, što znači da si bila dobra. Evo, Snupić očigledno želi da ti pomogne da otvoriš. I krećemo da vidim koliko si bila dobra, da li su ti sve želje ispunile. Kutica jeste u nekom šarenom papiru i sad ćemo otkriti o čemu se radi. Ta-da-da-da! Ovo jeste bilo na spisku Magdalene i poklona, a to je šminka. Tu imamo jednu senku, imamo rumenilo, imamo karmin, wow, jednu malu četkicu gliterastu i jednu olovku za usta i neseser, pa da, sve ovo možeš tu staviti i kažu, eto, to uvek možeš nositi sa sobom. Naravno, ne u školu, kad idem u školu se ne šminkamo, možda samo eventualno za neki nastup ili kod kuće.
Idemo dalje. Snoopy prilično smeta i nadam se da ova jelka uskoro neće pasti na Magdalenu, s obzirom da to nešto čeprka. Sljedeći je neki mali poklončić. Oh! Minđuše! Wow! Minđušice! Ja znam kome bi se ova kutica dopala u obliku leptira, jel? Pozdrav za našu tete Anitu. Ovdje imamo tri para... četiri para minđušica. To je jednorog. Leptirić minđušice. Cvetić i u obliku duge. Jo, kako je slatko, baš mi se ovo dopada. I to je bilo na listi želja. Magdaleni, da vam otkrijem. Deda Mrazovom pismu je i to pisalo. Posljednji bih ja rekla poklončić je... A što je ovo? Pernica! Pernica, i ona je bila na spisku. Da, otkrijemo, to je unicorn stal, jednorog, sa čak tri pregrade. Hoćemo da otvorimo, ajde vidimo šta ima. U prvoj pregradi, što je ovo, nalaze se dvije obične olovke, rezač, gumica... Makazice, što je ovo? Hemijski? Da. Dve hemijske i lenjiri, što ti baš i treba s obzirom da trenutno radite geometriju. Ajmo dalje. U drugom se nalaze drvene bojice. Ja, sa puno različitih nijansi. Da, to su zlatna, srebrna i ono što Madalena posebno voli, to je boja kože, da. A volimo i ovu drečavu, ovo je drečavo roza. Se ne primećuje. I to bi bilo to, dobro. I u trećoj pregradi su pretpostavljao flomasteri. Koliko ovaj dezenka? Eto i ovdje ima isto puno nijansi. Ovo čak četiri nijanse zelene, gospode bože, gdje je plava? Aha, evo tri plave. Naranđasta, žuta, lijepo. Pa baš mi se dopada tebi. Eto nešto korisno da Mraza donese, ne samo šmink. Šta će ti šmink? Snoopy! Sljedeći poklon je Snoopy! I posljednji poklon da vidimo šta je to. Isto se nalazilo na listi želja, ja mislim. A, šta je to? Da li to ono što mislim da je? Squishmallow! Nešto što je toliko sad popularno u posljednje vrijeme, ne znam zbog čega. Pogledajte koliki je, ovo je neki najveći Squishmallow. Mislim, meni je ovo neka pečurki, meni je ovo neka obična glupost, meni je ovo kao neki jastuk, a? Veliki jastuk, samo što je Squishy jastuk. Snoopy upravo jede ukrasni papir, neće mu ništa biti. Jel, kako je slatka pečurka, kako ima lijepu ovu, kako se zove, kapicu. Dođi da se upoznaš, Snoopy, dođi, ja mislim da iscepaš odmah. A, ko je to? I evo ga, već je počeo da jede. Beži! Evo, Magdalena nam je već zaspala. Snoopy koji jede ukrasni papir. Da li je moguće? Ovaj pas jede što god vidi. Ovo je strašno. Snoopy, pa da li si toliko gladan? Bože gospode. Ja ne znam da li vaš pas ovako jede sve živo. Ovaj bi mogao da jede dan i noć. A sada da na brzinu pokažemo Stevanove poklone. Prvo, to je ovo Squishmallow jastuče, Kapetan Amerika. Ćao, drugari! Sreća Nova godina! Drugo, tu je Spider-Man, ali ne obično, nego neki Scarlet Spider-Man. Malo je drugačije obučen, ima neko drugačije oružje. Evo ga. Sljedeći je Maca robot. Evo je. Ne znam kako rade, ali piše da imitira glas i da reaguje kada plesnete rukama. I posljednji poklončić jeste ovaj set, tu je mali Batman, tu je ovaj veliki krokodil i jedan motor koji, kao što ovdje kaže, može da se transformiše u ovo čudno prevozno sredstvo koje izgleda dron. Ovako. Aha, u dron. Aha, dobro, u dron. Stevane, da li si zadovoljan svojim poklonima? Da. Hoćemo da kažemo hvala, Deda Mraze? Da. Hvala, Deda Mraze. I za kraj da pokažemo Snoopyjev poklončić, to je jedan mali irvas. Ćao, drugari! Tako ima nekako bolje kao da je ježić. U stvari je mali irvas. Ćao! Šminka je raspakovana, evo samo da vidimo uživo sad kako izgleda ovaj neseser. Svidit će mi se ovo što piše ovdje Crazy Chicky, što ima ovu kao gombicu čupavu. I sad ćemo dojedno malo da isprobaš šminku, jel da? Ajmo da se našminkamo. Prvo karni, kako ima bolju lepu mašnicu gore. Juga, ima mašnicu. Snoopy ne. Mislim da će Snoopy prije da se našmi kao tebe. Beži.
kao što možete vidjeti, ovo je u stvari labela. Da ostavlja nešto blago, blago, rozo, jedva vidljivo. Nešto što je trebalo pre, to je olovka. Da vidimo da li ona nešto piše. A, pa i ona nešto svjetlo, svjetlo, rozo. Pa dobro, tamo dečija šminka, baš mi se dopada što je tako. Pa znači da možeš ovo onda i u školu da poneseš s obzirom da se ništa ne primećuje. Malo rumenila. Jo, lehko je lijepo. A, fazno, da, baš je lijepo. Jo, meni se četkica sviđa, znači preslatka mi je. Preslatka. Rumenilo je isto toliko blago da samo bukvalno ništa ne primećuje i imamo još senke. Možda su one malo. Malo jače. Malo jače, ajde vidimo i to. Nijanse su roza, nešto svjetlo, plavo, zeleno, nešto tamno, plavo, ljubičasto. Ne znam, nije. Ajde, stavi malo te ljubičaste, prvo da vidimo kako to izgleda. Ostaje li išta? Ostaje. Ovo ostaje. Samo gledam se, tako ne znam kako se vi šminkate, ali moramo gledam se šminke na pamet. Njoj ne treba ni ogledalo, treba joj ništa, sve ona zna sama. Da vidimo sad. Wow, pa ovo se vidi. Ja, kako je šljokičasto. Ajde malo roze. Da ti se slaže uz trenerkicu. Ja, kako se lijepo vidi. Baš mi se dopada. Ajde, stavimo još ove dve. Ajde, sad kad si krenula, ajde sad sve namaži. Ajde malo, tu stavim malo iznad, da vidimo kako je. Mm-hmm. Ovo se toliko baš i ne vidi. I još zeleno. Wow, e, ovo se najviše vidi, ovo zeleno. Magdalena, kako ti je to lijepo sad ispalo. Ličiš mi sad na onu unicorn pernicu koju si dobila. I ona je u tim bojama. Baš si lijepo sad. Znači, 10. Za šminku ocena broj 10. Evo, toliko od nas za danas, bio ovaj jedan kratak novogodišnji video. Kako kažemo, Bubu? Ćao svima, hvala što nas gledate. Hvala što nas gledate i vidimo se uskoro, nadam se, u nekom novom videu. I budite nam lijepi, zdravi, nasmejani, srećni u ovoj novoj 2024. godini. Volite nekoga i neko će voljeti vas. Ćao, vidimo se uskoro. Vidimo se uskoro.